Ništa više neće biti isto. Nakon Lune Đegani, voditelj Ognjen Namidžić je ugostio Marka Miljkovića, koji je progovorio o komplikovanim porodičnim odnosima njegove devojke Lune Đegani, kao i o svom odnosu sa Anabelom Matijas. Miljković smatra da imao Anabelinu podršku tokom Zadruge 2 sve do raskida na klupici, koji možete pogledati u video prilogu na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Šokiran sam, nije mi bilo ni u malom mozgu da može da uđe. Tu je, gde je, nema šta. Mislim da to njoj nije pametno, ni neka radi šta hoće. Došla je da nešto dokaže i pokaže, nije samo novac. Verovatno hoće da pokaže da je povređena, ne znam zbog čega, vidjet ćemo. Sa moje strane gledano, mislim da malo preteruje. Koliko mi se čini, loše je psihički. Prvi dan jedva smo sprečili da ne dođe do većeg konflikta. Luna je upala u blagi nervni slom, rekao je Marko, pa dodao. Pre tog raskida na klubici desio se privatni razgovor sa Anabelom. Luna je došla i počela da mi zamera svašta, video sam da se nešto promenilo. Desio se taj dan kada sam ja išao ka raskidu. Ja sam išao ka raskidu, mislio sam da će ona to prihvatiti normalnije, ne znam. Od tada se sve preokrenulo što se tiče Anabele. Do tada je bila delimično uz mene, ista kao i Miljković. Kada smo leto sedeli u nekom restoranu, više smo se raspravljali nego što smo pričali i napravili neko primirje. Ali ja nisam osetio to primirje sa njene strane. Desilo se onda i raskid, tada me je verovatno precrtala. Jer ja sam rekao Luni da je nevaspitana, šta da se radi, gledaoci će imati priliku da vide ko šta kako. Sve je naopako krenulo od te klupice. Jeste da sam ponekad grub prema Luni, ali to je za njeno dobro, svaka svađa je za njeno dobro. Anabela je ubeđena da ja manipulišem Lunom, da je ne volim, da hoće u pravo mesto, dovezao se Miljković, pa počeo da priča o Luninom zdravstvenom stanju. Luna mi jeste rekla za zdravstveni problem, ali kako sam ja razumeo, ona za 3 meseca treba da ide na operaciju, od tada narednih 5 meseci ne treba da ima odnose. Sada kada znam kakva je situacija, naravno da ćemo da pazimo, ja ću prvi da pazim, isto koje Marko pa zaključio. Gag je rešio da bude po strani, da ga više ne pogađa šta Anabela priča, nadam se da će se držati toga. Na ovakvu mestu iznositi prlja veš, nije joj trebalo ovo u životu, naročito ono polivanje, jezivo je bilo.